Dobrodošli ljudi u kućne radinosti u karantinu. Danas vam odlučio da vam snimim video zato što je 1. maj i sedim na terasi jer karantin. Tako da sam odlučio da vam snimim kratak video za nešto što ste me pitali na Instagramu, pa da ne bi svakom objašnjavao ponaosob, odlučio sam da to uradim na svojoj terasici. Ako sendujem neku crackhead energiju, podržite me jer mi je predosadno. Super mi je što u ovom videu mi koža toliko loše izgleda jer sam se 5 minuta pre toga brijao i dobio alergiju i pritom imam tolike bore ovde da sam ne bi poverovao da imam 13 godina koliko imam, ali gledajte, valjda je zanimljivo kao meni pomoć. Pokazat ću vam kako da ispravite ove nabore na patikama, tačnije creases na engleskom, iako su me svi zajebavali što sam rekao creases, tako se zove na engleskom. Znate ove nabore od nošenja. Sad, ja sam ove već uradio jednom i bili super i onda sam ja odlučio ovo da uradim kako bi na videu pokazao šta ću tačno raditi, tako da stay tuned for that. Imam još jednu kameru ovde koja će snimiti direktno proces da bi vidjeli bliže i nek počnemo. Sve što vam treba za ovaj video jeste patike koje su nošene i koje su malo iskrivljene. Naprimjer, ove Zoe nosila zato ovako izgledaju. No shade. Treba će vam par čarapa kako bi gurnuli u patike da stoji na mjestu dok to radite i treba će vam mikrofiber krpa koju ćete pokvasiti do pola i glavna stvar što sam iznao na terasu jeste steamer, tačnije pegla na paru, ali sam video da postoje videi i gde to možete da uradite s običnom peglom, tako da ću ostaviti neki link dole. I da ne dušim puno, ajde vam da počnemo. Kako izgleda pred, znači to je to, cool, sve, ovdje imate nabore. I to ćemo pokušati da uklonimo. Stavit ćemo čarapu u... Jednostavno ne znam kolike su ovo čarape, ali... Stavit ćemo čarapu da izgleda donekle ovako, znači da napunimo taj deo koji ćemo zapravo peglati. Sad ću da uključim drugu kameru da bi snimili odavde kako se to radi. Aha. Ću to sve nekako umiksati i izeditovati valjda. Sada ono što vam treba jeste steamer. Svi sa terasima gledaju, neprijatno mi je, ali pokušat ću što pravo da uradim. Uzimate patiku koju želite da ispravite, uzimate mokru stranu krpe i stavite preko patike. Znači, bukvalno ovako da bude ravno, da nema puno nabora, da bi onda i patika bila ravna, jel te? Ovo mi je malo krivo, ne znam kako da ispravim, ali vidjet ćete pojem do mene u pidžami. Ovo izgleda kao Jenna Marbles kada je krenula s YouTube-u. Sada kada se dovoljno naparilo, uzmete patiku i sad ću ja pokazivati na ovoj kameri, radite ovo. Znači, preko krpe idete na mesta gde, znači na taj toe box, tu gde vam stoje prsti, prelazite peglom i pokušate da ne pomerate krpu, nego samo preko krpe, da ne bi tapovali svoju patiku i ošurili. Onda ja ovo radim na plastičnoj stolici, što ako se ono usere. Da, 3 minuta ćemo to raditi. Ostavite malo dok je krpa još vlažna, ovako da stoji na patici, bar minut, 2. I onda kad skinete patiku izgledat će sasvim novo, nadimo se, pošto neću da varam u ovom videu pa ćemo vidjeti kako je ispalo. Nekad, koliko sam vidio na videu kod tog dečka gde sam ja video, 2-3 puta mu je bilo potrebno da napravi patiku savršenom, ali s obzirom da izgleda ovako trenutno, sve će biti bolje od toga, ja mislim. Pripušite ovako dok je još mokro.
Patika izgleda ovako, uglavnom, mislim kao dosta se skinulo, ovi nabori ovde. Pa ćemo vidjeti kako izgleda kada skinemo čarapu, pošto treba da ostane par minuta unutra. Da, vidjet ćemo. Tako da dok čekamo to, htio sam da uradim drugu patiku sada na kameri, ali bolje da ostavim da vam pokažem razliku. Tako da ćemo samo da gledamo ptičice i dečurliju koja vrište iz susedne zgrade. I sad dok ovo improvizovano snimanje imam na terasi, toliko mi je neprijatno, jer sam se nadala da ću imati bolji setup od ovog, tako da, ali nadam se da će ovaj video pomoći. I s obzirom da snimam u karantinu i kod kuće i bez ikakvog plana i scenarija, ovo mi je super ispalo, vidjet ćete. Tada! Mislim da ne ispadne da lažem, izvadio sam čarapu iz patike i ona izgleda ovako, znači jako puno nabora se skinulo iz prvog puta, ali ako hoćete da bude savršeno, na primjer, ja bi ovdje možda još uradio malo. To možete da ponovite ceo ovaj proces i da vidite kako izgleda. I sad ću vam pokazati pre i posle patiku. Znači, ovo je pre, ovo je posle. Vidite, ovdje sa strane bi mogo još malo, ali u principu je super, za koga je dobro, tako da eto vam jedan brzinski tutorial iz karantina. Ako želite još ovakvih videa sa nekim life hack, tips, bla bla, ostavite dole u komentarima i privatno ću snimiti, pošto nemam šta pametnije da radim sa životom, tako da, bye!